sad, slušajte sad, ne postoji snimak da imamo meni govori to, da ja njemu govorim to. Ne postoji. Da. Reku, ali evo, rekao, evo imate ekskluzivu. Ko ja sam zaljubljena u Filipa. A Filipa da li? Ja rekao, ja, evo, i? I šta sad rekao? I meni miče, ja čestitam, rekao, evo sad rekao, ima ekskluzivni snimak da sam ja rekla to. Da. I šta sad? Moje srce je veliko, ja sam zaljubljena u kad Slobodana. Kad si ti to rekla, izvini što ga, kad si ti to rekla, znaš, ja bi pala od sve. Pa Ana je bila ono, a on je umro, on je stavio tu i umro, ne može reći što sam ja izgovorila. A, ko, Filip? Da, a ovaj, Jack se bi tu janio, što ti sam stavio onako, znaš kao, what the fuck, znaš. Ja rekao, ovaj, ipak je moje srce, mislim sam to rekla, ali moje srce je ipak veliko, volim Slobodana, Andriju, pa može i Filip tu da ostane.